Evo mi se nalazimo u nekom planinskom selu. Popeli smo se uz neki put i da vidimo šta ima. Evo, malo teže se penjemo, ali da vidimo šta ima dole. Ljudi, šta je ovo? Wow. Ovo neko planinsko jezero. Čisto, pusto. I sad ćemo da ga isprobamo. U ovoj šumici čovjek ne može da ostane gladan. Evo, dren. Evo su divlje jabuke. Opet dren. Fantastična voda. Evo ga, naš heroj. Milomir se kupa. Evo, nevjerovatne stvari nam se događaju. Ovo je planinsko jezero, fenomenalno, fantastično, čista voda, topla. Evo, priplivali smo celo jezero. I kad sam izašla na obalevu, ispred vas držim, to se zove ptičji bok. To je neko verovanje da ako neko nađe kamen sa rupicom i u tom trenutku pogleda kroz njega na sunce i zamisli želje, i sve želje će da se